Mulan. Tu sam. Govori bez dozvole. Ups. Ko je ovoj pljunuo u kašu? Previše žgoljava. To ne valja za nošenje sinova. Izrecituj vrhovne pouke. Dakle... Ispunjavaj svoje dužnosti smireno i s poštovanjem. Promisli pre delanja. To će ti doneti poštovanje i slavu. Ovuda. Sad, sipaj čaj. Da bi udovoljila muževljevoj porodici, moraš da prikažeš dostojanstvenost i prefinjenost. I moraš da budeš uravnotežena. Oprostite. I tiha. Mogu li da uzmem nazad tu šolju načas? O, ti trap! Mislim da sve ide kako treba. A ti? Ugasi! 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 Ti si sramota! Možda ličiš na mladu, ali nikada nećeš doneti ugled svojoj porodici!